U vreme letnjih suša važno je stalno navodnjavanje zasada. Za nabavku sistema za navodnjavanje poljoprivrednici mogu da koriste i gradske i državne subvencije. Oni koji ne navodnjavaju, oni i rizikuju eto, da se nešto smanji rod, da se nešto biljka istrpi i da ima manje roda naredne godine. Ali kažem, uglavnom naši veći proizvođači, oni sa ozbiljnijom, sa intenzivnijom proizvodnjom, svi oni imaju sisteme za navodnjavanje i mi na našim i predavanjima i tribinama i radionicama jako puno na terenu govorimo o tome, znači da se globalno menja klima, da oni moraju u budućnosti da razmišljaju o tome. Tokom leta navodnjavanje stručnjaci preporučuju rano ujutro i kasno popodne. U toku je berba bobičastog voća, zadovoljavajuće rod kupine i borovnice. Nešto manji je prinos maline, a smanjen je i broj berbi ovog voća. Počela je i berba kupine. U Pirotskom kraju najviše se gaji jabučasto voće i šljiva. No, odličan je rod šljive, lepo je ponela, nekako su nas izbegli i ti gradonasni oblaci, koji su velike štete u Valjevu i okolini tamo napravili. pod nas nije bilo gradonosnih o, o, tih oblaka, nismo imali nekih značajnih šteta. Bilo je nešto mestimično malo, ali nije značajno, ali šljiva ima odličan i zadovoljavajući rod i kvalitet i u okviru šljive sve sorte šljive su se dobro pokazali. Dodaje radovi na zasadu se ne završavaju sa berbom i posle toga neophodno je navodnjavanje i sve druge mere kao i pre ubiranja plodova.